U redovnoj 37. sednici opštinskog veća opštine Trstenik predsedavala je Milena Turk, predsednica opštine, a članovi veća su razmatrali niz važnih predloga i odluka među 40 tačaka dnevnog reda značajnih za funkcionisanje lokalne samouprave. Ponajviše su razmatrane odluke o vraćanju sredstava u budžetsku rezervu i na taj način su stvoreni optimalni uslovi za izdvajanje značajnih dodatnih sredstava namenjenih obrazovnim ustanovama naše opštine, istakla je predsednica Milena Turk. Za nas je ovo veoma značajna sednica koja se tiče rasporeda sredstava iz budžeta, obzirom da smo imali uslova da sredstvima iz tekuće budžetske rezerve izađemo u susret zahtevima najvećeg broja škola, tako da u ovom trenutku smo opredelili sredstva i za zamenu stolarije i za kupovinu opreme. Našoj predškolskoj ustanovi Biseri smo odobrili sredstva u iznosu od 1.800.000 dinara za nabavku nove pećnice, obzirom da je stara bila na 40 godina, zaista propala, tako da smo nastojali da svim školama i njihovim zahtevima izađemo u susret i osnovne školi u Milutovcu kako bi uradili drenažu u okviru svog dvorišta i sprečili prodor vlage u objekat, kako bismo i osnovne školi u Pejovcu i područjem odeljenjima, dakle i u Odžacima i u Popini, omogućili zamenu stolarije, osnovne školi Knjeginja Milica za nabavku opreme, tehničkoj školi za nabavku računarske opreme u iznosu 900.000 dinara. Dakle, nastojali smo da svim onim zahtevima koji su neko vreme stojali na čekanju izađemo u susret i da do kraja ove godine oni mogu ući u proceduru, nabaviti ovu opremu i ono što je najvažnije, učenicima omogućiti uslove, naravno i svim nastavnicima zaposlenima u ovim školama, uslove za nesmetano odvijanje nastave i postizanje dobrih rezultata. Mi smo zadovoljni jer u ovom trenutku imamo sredstva kojima možemo da odgovorimo, dakle, na ove zahteve i naravno pripremamo sednicu koja će se ticati budžeta za narednu godinu, odnosno takođe sagledavanje potreba, naročito škola, kako bi sve funkcionisalo nesmetano, dakle najveću pažnju obraćajući na energetski sistem, na prevoz zaposlenih, na jubilarne nagrade, na sve ono što je zakonski obaveza lokalne samouprave, ali naravno i ono što se odnosi na samu infrastrukturu, na objekte škole i na opremu koja je neophodna našim đacima. Na ovoj sednici usvojeno je i rešenje o imenovanju lekara mrtvozornika za 2023. godinu, zatim izmenjena odluka o obrazovanju štaba za vanredne situacije, kao i izveštaj po javnom obaveštenju za finansiranje godišnjih programa kojima se zadovoljavaju interesi građana u oblasti sporta za 2023. godinu. Usvojene odluke, predlozi i rešenja naći će se na dnevnom redu pred odbornicima Skupštine opštine Trstenik na poslednjem zasedanju lokalnog parlamenta u 2022. godini, koje će se održati u drugoj polovini decembra meseca.